I nastavljamo dalje, još kilometar i po. I usred asfalta raste trava. Ne znam koliko se vidi, nadam se da vidi, da se vidi. Pa vidi, se vidi. Svako toliko. Skuče, ovo je mala bila. Tu ako sretneš nekog... Dvosmjerna, da, naravno. Možeš ga potplatiti da se vrati u Lipec. Da, ne znam, ne znam šta će se desiti. Kažem da imaš Šeksa u Saboru, nek se vrati nazad jer ako ne ćeš zvati Šeksa. Nadam se da nećemo imati prilike vidjeti šta se dešava kad se treba mimoći s nekim traktorom. Dakle, gospođa GPS je rekla stigli ste na odredište. A, tamo napred je neko jezero, to je Bushy Park, tako se valjda zove. E, nismo baš oduševljeni s ciljem, možemo se zaglaviti, ovdje je blato, poprilično. Tako da. Trebali okrenuti.